dobar dan, da li kod vas mogu da se kupe kosilice? Da, naravno. Moj deda razmišlja da kupi jednu kosilicu za svoje dvorište, pa me zanima nešto u vezi tih vaših. Kosilica mislite, jel? Da, da. A koliku površinu ima deda da kosi? Pa ima ispred kuće, ja mislim jedno 100 puta 200 metara. Aha, dobro. I to mu je dovoljno. Aha, koliko deda ima godina? Mislim da puni 69, tako nešto. Aha. Znate zašto vas pitam? Kažete? Moj deda se jako dvoumi, da li da kupi jednu vašu kosilicu ili 4 koze. I sad mi zovemo da pitamo šta je isplativije da se kupi za domaćinstvo. Aha, pa u svakom slučaju isplativije je da kupiš kosilicu. Ali kozama se ne menja ulje, niti gorivo. I ne izbacuju travu. Pa da, ali koze daju mlijeko, tako da imaš i prihode. Znači, ipak su koze isplatljivije. Koze su isplatljivije u svakom slučaju. Ali od koliko koza su vaše kosilice? Koliko snagu imaju? Pa naše kosilice imaju 4 konjske snage. Znači, ako jedan konj pase kao 3-4 koze, onda kako se zove, recimo da naše kosilice imaju nekih 10 koza u prosjeku. 10 kozih snaga. Da. Tako da ti se onda u startu isplati da kupiš, kako se zove, kosilicu. Znate kako, među nama ja navijam da deda kupi kosilicu, jer mi je zanimljivija, pa kad vas ona nazove, vi je nahvalite. Pa dobro, u redu, ali ako kupi koze, tebi onda super, možeš da čuvaš koze. Kad vas deda bude zvao, vi kažete da ta kosilica ima 90 koza. Aha, pa hoću naravno. Još ćemo dati dedi poklon neki. Ali ako se odluči za koze, mi možemo i ogradu da mu nabavimo, znači, a možemo i koze da nabavimo. Osmeh. Život dobro zvuči. Radio S. Mali Marko. Prijatelj malog Marka na Radio S. C vitamina za obične superheroje. Vitaminka.